Ja se ne pašim, i ja znam šta, opet idem, i ja... E, Slađo, dođi uzmi telefon od čoveka, molim, neka se čeka u tomu. Gde si ostaje? Ja sam radio u sebi druge, ne bih to, ali rekao sam mu... Pa ne znam, moraš da imaš priliku, brate. Bravo, brate. Eto, vidi. Sad doći da ga pitam, da mu ja nešto. Snima, evo se. Uzmem čoveka koji telefona, molim te, moram se čuje s njim. Ja aplaudirali svi, samo bi ja bio voleo da je izlike rado da bude pored vas. Što mi kao Smederevci imamo, hteli bi nešto da vam saopštim. Ovo je i vaš tema, nešto na čemu. Naša policija radi borbe sa istinom iz ovih grada. On je kolega koji se borio da mi posao može neko od vas nešto da uradi van kada dođu više radimo, se glasamo da ovo može neko da nas pita šta vam radi ova vlast. Dobio sam 1000 obećanja. 1000 obećanja sam dobio. Gospodin Obradoviću, možete i vidjeti. Veoma važno već. Može neko od vas da ovdje s nama van, kada nisu izbori. Dobro. Da nas pita kako prolaziti kad se borite. To ste pravo. Ali to treba sistemski se reši. Zakonom koji se bavi ratnim veteranima. Sad vi meni Apsolutno, zato se obratio kao što moj predsjednik Poslali ste mi knjige pre 2 godine. tako što mi ova opozicija nije moja strašno. Zato što je bilo Da znate da se ne plašimo. Plašimo se. Nema više. Dosta su nas plašili. Oni nas zato što brani vaše reči. Bukvalno vaše reči. Ajde da preko naših ljudi ovde se povežemo da malo Koji vaši sarađujemo. ljudi, ja se izvinjavam gospodine, kada uđem u tu opštinu, kada se povežu problemi, Ne može ništa da se uradi dok ne dođete na vlast. znači mora da dođem na vlast da me neki bili zbog istine. Ne mislim to, nego ne možemo da promenimo ništa. Kada uradim? Ne možemo ništa da promenimo. Već ćeš ja da ti objasnim. Hvala, u svakom slučaju. Što odmah bežite? Hvala, prijatelj, doviđenja. Odmah. Hvala. Znaš šta ćeš da uradim? Znaš, primi si glavu. Idi uhvati u čaju Červani Srećan Bogančić za ovo pa ga pitaj šta radi ovde na kavu. Kad dođemo na vlast, kad budemo policiju, sud, onda ćemo rešiti neke stvari. Sad smo nemoćni kao... Čekaj, a ti kao odbornik ne kapiraš... Nisam ja ovdje. Ne kapiraš s ovim izborima, njemu namećete penal. Treba da vas je sramota. Treba budete s narodom. Zato će narod da vas Ovdje mnogo preglasiti. naroda ima. Aha. Baš mnogo. Zato ti pričam. Ja nemam šta da krijem, a vi imate da krijete. Izvinjavam se. Šurujete sa SNS-om na lokalnom nivou, pa posle bežite. Gospodine Obradoviću, samo da znate da ovi vaši ovde šuruju sa SNS-om. Joj, nemojte me zasmejavati. Dobro, gde ćete se smeti? Polako. Polako. U stvari to i vama jeste smešno, ste jedna pustica. Samo ih glasajte. Sve u redu, samo me zaokružuje dobijem vlast. Sve, ve. Snimaju, još će.
Sve, brate. Jel imaš jednu pljugu? Daj posle. Dođemo na vlast. Kurac koji će doći na vlast. Evo ti cigara. Čekaj da izađe gospodin, još nešto mi kaže. Što me gledate popreko, gospodin? Ja. A u stvari, izvini. Što bi ja tebe gledao poput? Kažem ja. Ne, nego sad tek vidim da vam je tako onako malo faca mrka. Nego sam krenuo do zgore sa bandom da se raspravljam, pa... S kojom bandom? Pa sa gospodinom koji je došao iz Beograda da nam soli pamet. A ovamo su svi isti. Vučić. A? Vučić. I Vučić, i Vučić, Obradović, pa i da. svi. To je jedna te ista firma. Ko nas pita ovde, dođe samo kad treba se Ovdje u glasa. Smederevu se zna najbolje. Tek kad zagrebete ispod površine šta se radi na lokalu. Pogledaj na internetu, kuca i Milan Vučković. Pogledaj odakle mi ovde štake. I miš da neko stao u zaštitu, a borio se za ovaj grad. Pitnji u svoj narod, a ne na glasanje sa njima. Možete bar jednu stvar da informišete u parlamentu. Bojko i ne ovim lažnim, ko što ste se i vi žalili lažnim, hoćete da glasamo. Bojko trebao ti bez. Setite se, Radoviću, setite se. Garant ostajanja njihovog na vlasti. Kakvi ste bili kad ste imali 25 godina? Padali ste po mitingu. Prvi ste rekli za Draganu, za Dijanu Hrkalović, da je lopov i sve ostalo. Pa što je ne uhapsite? Gde su dela? Prvi ste A gde su dela, Obradoviću? Gde su dela? Biće. Doći ću kod tebe posebno. Pazi, ti ne možda mi povedati. To. Slobodno. Biće, to je nada velika. Biće. Pazi, eto me Priključite se slobodno, čekam. Ja da se priključim stranci. Biće sve kako treba. Ja stranci se nisam priključio za 40 godine, pa neću. Biće sve kako treba. Mi smo oni 50% što ne glasamo. Vidi, možda će tebi, druže, vidi, možda će tebi da bude dobro. Narodu, ne mora meni, brate, narodu da bude. Evo, onda stani uz mene. Uvijek. Kako ovaj da se lepi. Kako se lepi. Dobro. A? Miri se, streseš. Palio. Na, Palio. miri. Veruješ da ne znam šta si snimao sve ovo? Naravno, sve. Nisam pristao. Sad ti jasno šta ti brat priča, kako beže. Krompir. Vruć krompir. Dođemo Da. na vlast. Pa ti koji u skupštini, ja ili ti? On jeste... Znaš šta, svakako, brate, imali su prilike dosta da kao deo vlasti, brate, nešto da radi. Nisam čuo rezultate. Trkao konj. A? Nisam čuo rezultate, brate. Nisam čuo rezultate uopšte. Kakvi rezultati? Toliko su godina čuo sam konstatacije. Rešenja. Uopšte ne kritikuju ni Nisam čuo rešenja, brate. Snimi me. Ljubi vas, brat, Srbi moji. Ovo je samo jedno delo. Znači, svako ko mi bude došao u Smederevo, ne mogu da ih dohvatim jer su me polomili. Znači, svako ko mi bude došao u Smederevo, proći će isto ovako, još i gore. To da se znamo. Gospodo političari, vidimo se u Smederevu ako imate muda. Ovo je malo treći.
Brzo se ti stroši. Živjela ne vidimo. Ekscelencija. Nervovan sam. Kaj osnovi, tik sad sam za grej. Ja ne vidiš što mogu da to. Sad mogu da bi do Beograda za gimnastiku. Znači sad više ništa ne osjećam. Ništa više ne osjećam, znači koliko bi, šta bi im radio. Imam žvalavom i ovim. Sad vidio sve ono što ti pričao. Sve od A do Š. Ono što mi pričamo, oni pričaju narodu, ali ne rade ništa. Da, ali kod veštana ćemo napraviti. To je svi dokument. Ajde kažemo, 3 loše reči. Nije on kriv, mi smo krivi što smo pričali. Evo. I treba da napadamo ovo glavno. Zavetnicova podrži patriotske govore. Glavnog ćemo da napadamo. Patriotski govori, poznavanje istorije. Sve dobro zvuči. Da li su rekli jedno rješenje? Znate ono što sam tražio, Jedno rešenje. rješenje, da li su rekli? Rešenja nam trebaju, brate. Ne konstatacije problema. Da. Svi mi znamo. Problemi znamo. Da. Aj Boki, sve nema. Ajde. Nemo im pričati na svasono. O, kakav je morao bilo njoj da peva. Ćao, vidim se. Ne zanima me pegla, niti mene, niti ja druži. Aj, vidim. Više ništa, jeste? Otiš. Odmah za Palinsku ću vidio prka. Vidi se Šolić. Problem da ja za mesec dana. Vidi se Šolić, vidi šta on pravi. Vidi kao grada ima. Ne, pazi, ajde palim još jednu cigaru pa ću da se vrstane. Zato vidi, sad kreni. Nema razloga da tršiš. Šta je s tobom?